za uzimanje uzorka. Znači imamo ovako, dobit ćete ove specijalne kese, sterilne, dobit ćete po 2 epruvete, u jednu možete da stavite deo nokta koji ste isekli. Ovako. Ovdje ćete da napišete svoje ime i prezime, iako ste zapamtili broj, ID broj, znači 32, jer mi tu imamo sve vaše podatke. Znači, ovo su sterilne epruvete. To je za vašu ličnu upotrebu. Svaku epruvetu ćete označiti sa ovim, ovdje ćete napisati znači ime, a na epruveti ćete staviti broj. Znači, označit ćete broje. Moj ID broj? Da, 32. Imam 2 epruvete zbog? Jednu deo samog nokta koji ćete da isečete makazama, a drugi deo ću vam sad objasniti. Znači, vi ćete dobiti naš set za uzorkovanje. On se sastoji iz ove jedne drškice, da kažemo, i ovo ja sad dodirujem, vi to nećete smeti da dodirujete, jer smo mi to vama upakovali i to je sterilno. Znači, vi kada uzmete uzorak ispod nokatne ploče, znači jedna epruveta je za deo nokta, a druga je ispod ili sa strane gde ima više materijala, onda vi kod kuće to stavite ovako u neku čašu kao što sam nastavila i onda samo ovako pažljivo ubacite da ne dodirnete, jeste. Znači ja ubacim čitav taj šiljak dole. Jeste, i zatvorite čvrsto. I onda nam sve to zajedno sa uzorkom, sa ovim pošaljete nazad. Ovo je prosto sve sterilno, ali boja je tokom sterilizacije samo, tako da to znate, da vam to bude jasno. Samo ja da vidim, imamo 2 ovde, 2, da. Vama je ova kandžica isto bolja, mi je to tako zovemo. Evo, znači ona se nalazi ovde. Ovo je sterilno, dokaz da je sterilno je ova traka koja je kontrola sterilnosti. Znači vi ovde to možete slobodno da držite, ovde odvijate, a ovaj čitav deo je sterilan. Tu već postoji sve namontirano, tako je, to je to. A to sa istim tim, daj nešto, kako ću onaj nokat što sečem, njega mora da dirne? Njega ćete da, znači, ili mogu ja da ga ne pipam? Makaze moraju da budu u alkoholu, sterilisane, da, maksimalno sterilisane, i da probate eventualno u samo malo, znači ovo ću ovako da vam zatvorim. Eto, izvolite, to je vaše. Eventualno, znači, možete ovako da ovde vam isečete nokat i onda da ga ovako ubacite. Znači, to je suština. Znači, vi možete ovo da dirate rukama, možete ovo, ali ne smete ovde i ne smete ovde. Znači, ja ovo pipam da bi vam pokazala. Ali, znači, evo, to je to. I, znači, uzmete, mi smo misli da nabavimo i neke držače, ali nismo stigli, pa evo jedna od ideje je ta čašica za rakiju, znači, jer ne smete ovo ovako da držite. Razumete? Morate da stavite, evo ovako vertikalno, da bude. Evo, to je sve. I znači ja kad iseču nokta stavimo u jednu eprvetu, uzmemo one uzorke ispod nokta, oko nokta i stavimo u drugu eprvetu, sve to lepo zatvorim. I donesete kod Marine. Napišem, gde da donesem? Kod mene. Već ste bili. Ne, znači nema šlanje pošte. Ne, kod mene. Sada je tako, bit će mogućnosti i slanja pošte, ali jeste, sad Niš je bolje, za Beograd nije, ali dobro. Mi smo mali grad, mislim. Da, jeste, evo, to je to. Sada, znači, ovde je, u deo našeg tima je i profesorka Danijela, ona je dermatolog, i ona je ovu vašu promjenu ocenila, čini mi se kao da je to suspektno, znači nije ona to... U prevodu katastrofa. Ne, sumnje. Suspektan, da. I neki aspergillus su izolovan. Da, to je sumnjivo, ali nije 100% sigurna, klinički. Znači, kada vidi sliku, koliko to klinički liči.
E sada, pošto ovaj aspergillus može biti uzrok, ali i ne mora, jer ga ima svugde, važno je zato da ponovimo. Razumem, jasno, logično. Ili imate još neko pitanje za nas, ili za mene, za Marinu? Ne, drago mi da se fino bavite tim i da to širite i da kažem da ljudi izgube taj strah. Jer recimo ja da sam znao strah, u kom smislu strah, ja zaista nisam znao, kažem bio sam razočaran tim što mi se desilo, i nisam znao da sam ja trebao da reagujem odmah nakon traume, kad sam ja izgubio nokat, da sam ja tu trebao nešto da radim, ili da idem, ili da pitam. Ali mi Balkanci smo takvi, a ništa, kao, ode nokat i ćao. Da. A eto, moj sin, recimo, on nije uspeo da dođe ovo prvi put, pošto je onako mladi lenj, njemu se desilo da je trotinet mu je pao na nokti, i to na kore nokta. Evo ovako, samo da vam kažem, za nove pacijente, znači treba da popune ovu aplikaciju, treba da slika i bit će mogućnost, znači, da dodajemo nove pacijente. Odlično. Znači, bit će, ovo sada završavamo sa vama koji ste naši, da kažem, zato što nam je važno, imamo prvi nalaz, imat ćemo sada drugi nalaz, možda i treći. Ono što vam nisam rekla, to je da svi vi u stvari želite da rešite problem. I mi smo tu, naša misija jeste da ponudimo rešenje. Kad su u pitanju takva oboljenja, nokatne ploče, bilo da su ona zbog traume ili zbog neke infekcije, to je nešto što jako dugo traje i mi sa jedne strane možemo vama da pomažemo da to olakšate sebi tegobe, a sa druge strane je vrlo važno da se i vi sami posvetite tome. Zato ovaj naš projekat u osnovi ima pojam personalizacije i participacije. Gljive vole mrtva tkiva, vlažnu sredinu i tamnu sredinu i ugljene hidrate, odnosno šećere. I sada šta vi treba da radite? Prvo treba da sprovodite određenu higijenu. Prvo, kada uzimate uzorak, uveče treba da, pre uzimanja uzorka, znači da potopite noge, da ih dobro operete i da uvijete ovom stretch folijom. To vam je Marina i objašnjavala. Zašto je to bitno? Da taj se nokat omekša, da biste ga lakše isekli i da biste lakše uzeli taj sadržaj ispod ili oko nokatne ploče. Ovo svaka kuća ima, je li tako? Ono što vam Marina nije rekla i što smo mi sada ispitivali, to je da uklanjate izumrle ćelije nokta i oko nokatne ploče i to možete pomoću starih četkica da radite. Znači, ova četkica je, na primjer, skraćena, da bi bila s jedne strane i gruba, evo možete da pipnete, ali naravno možete da prilagodite sebi kako god. I onda, kada uklonite te izumrle ćelije, onda vršite hidriranje, odnosno da pospešite regeneraciju. Jedan od načina su ulja, znači ulje, kokosovo ulje, ricinusovo ulje, znači pantenol i sve ono što je na ADKP, na primer, vitamin E, sve su to komponente koje poboljšavaju regeneraciju, jer u stvari suština je da mrtvo tkivo zamenimo živim, odnosno da pospešimo stvaranje vijabilnog tkiva. To se zove negovanje i eliminacija izumrlih ćelija da bi se one vijabilne generisale. Kako sprečavamo infekciju? Znači, infekcije mogu biti najčešće bakterijske i gljivične. Jednom nedeljno ili 2 puta nedeljno treba da potapate u rastvor sode bikarbone, a opet jednom nedeljno ili 2 puta nedeljno u rastvor hipermangana. Hipermangan je izvanredan antimikrobni, to je ono ljubičasto, znači bit će vam na sajtu tačno uputstvo kako se pravi taj rastvor. I treća stvar koja je dosta važna za negu, to su eterska ulja. Također ćemo dati spisak koja su to eterska ulja, na primjer etersko ulje čajevca ili etersko ulje matičnjaka, to je Marina radila u sklopu našeg projekta i radila doktorat iz toga, zato što ta ulja u stvari imaju ulogu da oslabe mikroorganizme, bilo da su bakterije, bilo da su gljive.
U najtežim slučajevima, kada mora da se da i terapija u smislu antimikotika, onda čitava ova priprema u stvari napravi jedno bolje tlo za efikasnije delovanje antiglivičnih lekova. Jer antiglivični lekovi mogu lokalno da se primenjuju, ali nekada moraju i sistemski. Kada se primenjuju sistemski, znači to su tablete koje gutamo, onda oni mogu da oštete jetru, mogu da oštete bubrege, nije preporučljivo da se u dugom vremenskom periodu konzumiraju. I zato svom ovom pripremom koju sam ja navela, u smislu znači poboljšanja regeneracije, delovanjem prirodnih supstanci, vi u stvari pripremate teren za efikasnije delovanje antiglivičnih lekova. Jer ako dokažemo ponovo aspergillus, onda za aspergillus mi dodatno jedini radimo i u Nišu i u Beogradu, naša grupa, i ispitivanje in vitro. I mi onda tačno možemo da odredimo koji lek će najbolje delovati. Na živo da ga probamo. Eto, tako je. To je ono što mi možemo vama da ponudimo, a učestvovanjem u ovdje vi ste se na neki način, vi pomažete da prosto ta znanja i ta edukacija sada se dalje širi, jer mnogo je to ozbiljan problem. Skoro svaka 4., 5. osoba ima problem. Malo drugačije red ne leče simptome, ali ne leče uzrok, kažemo pa da ne pričamo onda onim bočnim posljedicama i tako da ne ulazimo u detalje. Pa evo, to ste vi jako dobro primetili, mi smo ovaj projekat predložili pre korone, ali korona je nekako još više u stvari poentirala to koliko svako mora da se bavi svojim ličnim zdravljem i da ne naseda na propagandu. Laser i drugi preventivni tretmani su propaganda, a mi zaista hoćemo da i sve što smo do sad radili smo na bazi činjenica i dokaza. I to radimo i sad. Trauma je bila samo na jednom. Tako je. I ja sam to kao u nekom trenutku se to malo izlečio. U suštini ne znam da li se izlečilo ili samo delovalo bolje, ali je izgledalo da je u redu. Ali kad sam pre možda nekih 5-6 godina krenula da stavljam ove gelove, to se svakog leta pogoršavalo. A ja preko zime kao malo ih zalečim, ali ne dovoljno. Čime? Pa, šta sam koristila? Koristila sam Daktanol kremu, onaj sprej, kao za dezinfekciju, onaj sprej prvo naprskam, pa onda sam mazala taj Daktanol kremu. I tu mi je kao malo bolje, međutim leti kad se stavi taj gel, posle kad se skine taj gel, nokti izgledaju gore nego što su bili. Dobro. I to ćemo da izbacimo, taj gel. Dobro, to sam izbacila. A dobro, sada on je stalno ovako crn. Polovina je uvek ovako crna. Ne, sad od zadnjeg tretiranja, znači kad sam skinula taj gel, to sam neposredno posle toga bila na ovoj. Međutim, ja sam stavljala Canesten kapi. To sam sama na svoju ruku stavljala one kapi i čini mi se da je krenuo da raste zdravi nokat, ali samo na desnoj nozi, na ovoj levoj nešto ne vidim nekih promjena na bolje. Tu regeneraciju možete raditi na više načina, znači prosto da to tkivo samog nokta i oko nokatne ploče postaje vijabilno, jer kada su te ćelije vijabilne, onda otežavaju razmnožavanje gljiva. Neki naši pacijenti koriste ricinusovo ulje, neki koriste pantenol, neki koriste kokosovo ulje, znači to je, ali sve ovo o čemu govorim mora prosto da postane vaša rutina. Nije to nešto što radite mesec, zato prestanete, jer svi oni koji imaju problem sa gljivama suštinski imaju taj problem do kraja života. I ovo je način kako u stvari da vi negujete svoju bolest. Ja sam to tako nazvala, negovanje bolesti, jer svi moji pacijenti koji su dolazili, oni su rekli kako da se rešim kandide, kako da se rešim gljiva. Suštinski to su, nažalost, takvi problemi sa kojima mi možemo da živimo, ali opet ima načina da se te tegobe, bilo da su estetske, bilo da su druge prirode, ublaže.
Ono, pored ovih ulja, znači možete pantenol da koristite, sve ono što hidrira i što na neki način poboljšava vijabilitet. Ono što je takođe izvanredno, to su razna eterska ulja biljaka. Znači mi smo testirali u laboratoriji, evo i Marina je etersko ulje matičnjaka, zatim kod mene u laboratoriji se radilo sa eterskim uljem čajevca. Mi ćemo vam postaviti na sajtu neke rezultate koji su najbolji za nokatnu ploču, pa ćete vi onda isprobavati. Što se tiče tog negovanja nokti i sve, samo što ja sam se malo već to predugo sve traje, one se vraćaju, pa sam ja nekako htela da vidim da li postoji nešto što može, neki antimikotici koji se piju ili koji se, čak mi neko spominja da su se pojavili neke injekcije protiv tih gljivica. Sistemska primjena antigljivičnih lekova, to znači intravenski ili peros, nije preporučljiva ako za to ne postoji indikacija i ako nismo sigurni da je to lek koji najbolje deluje na vaše gljive. Zato što su antimikotici kada se lokalno nanose bezopasni. Znači mogu samo da koriste, ne mogu da štete, ali ako ih pijete ili znači parenteralno preko injekcija, onda većina antigljivičnih lekova ima hepatotoksična dejstva, nefrotoksična dejstva, a gljivične infekcije na nokatnim pločama nogu posebno zahtevaju jako dugu terapiju i po pravilu zahtevaju takozvanu pulsnu terapiju, znači nekoliko udarnih doza sa određenim pauzama. Naprimjer, tako se itrakonazol koristi. Znači, to nam je poslednja mogućnost, ali i za tu mogućnost je ova priprema jako važna, zato što eliminisanjem izumrlih ćelija i stvaranjem regenerativnih, omogućavanjem, a vi ste obe mlade, obično to posle 50. 60. godine, nepovoljnu sredinu za razvoj a vi ćete ovim, znači ovom negom stvoriti nepovoljnu uslovu za njihovo delovanje. Korišćenjem eterskih ulja stvorit ćete bolju podlogu da antigljivični lekovi onda njih i ubiju. Jer problem kod nekih antigljivičnih lekova je što zaustave samo rast i razmnožavanje i vama je bolje, kao što ste vi rekli, i čim prestanete da koristite taj lek, posle nedelju, dve, ponovo se vraća sve na staro. I to je problem koji mi znamo. Znači, i onda pokušavamo, znači, da sa više frontova delujemo da bi to bilo uspešno. Znači, mi smo pored ovih setova za gljivične infekcije nokta razvili i za vulovaginalne infekcije, i za hronične sinuzite, i za nosioce dentalnih proteza. To je bila naš rad na našem projektu, ali sada svaki od tih setova testiramo sa određenim grupama pacijenata i unapređujemo ih i naša ideja je da to neko posle krene komercijalno da proizvodi, da bude svima dostupno, a mi ćemo sada dalje da nastavimo sa daljim, eto, to je to. Vidite sami šta vama prija. Znači, vidjet ćete sami. Ovo je izvanredan tretman. Jeste da je boja, ali nađete ono sa rukavicama i tako, znači to ćete videti, to je izvanredan tretman.